Ah, oh, sorry. Oh, sono i gangster di San Andreas. Još jedan, e? Eto, ajmo sad drugi auto iza. Treću, wow. Kako mi je sad tu došlo na put? Nisam uspio ni skrenuti. Koliko imaš para? Ja imam nešto oko 300.000. A ja skupljam za onaj... Jacht. Onu limuzinu što imam pare, stranicu. Imam 900. Nešto. Koliko je ona? 1.600.000. A. Jachtu su dobro uradili. Ja nisam kupio jachtu, nemam para. A ovaj... neka drugarca me pozvala, neka strana. Da, da. Jedno me pozvala na jachtu. Tako, lepo su i to uradili. Samo skupa, sačuvaj buš. No, treba igrati misije, misije za to. Jesi ti vidio, samo kad trebaš premjestit koliko košta? A? Pa ima da se poslije dodaje nešto, pa može bude skuplja. Ono, neki dodaci. Mm. E sad, je ovo samo jedan lik na radaru ili šta znaš, ili su, vidi, ušta ga ih. Ma i dosta. Uvamo ih, baš ima dosta. A? Sad su na drugom. Šta bi, da li neki... E, dobro je. Tri tisuće, respekt. Šta ćemo sad? Ne znam. Ovo je nešto, ovo je već i izvod. A ja sam ti bio ovaj prije skinio, znaš. GTA igra. Aha. Imaš one bugove onda. Izlazit iz igrice, šta ja znam, kad ulaziš u auto. Da, da. Ispa, ja sam popizio, ja sam došao do 45%.
I nisam, znaš, prešao do kraja, nije mi više dalo, stvarno ti izlazi iz igrice. Pijemo. I onda eto sad kupio, i sad mi se ne da igrat, kužiš, single player. Aj ti zbog interneta bug ili ovako nešto bude? Šta se... Ma ne, zašto sam bio skinio ovaj piratsku verziju. Aha! Još prije kad je tek izašao. Znam. Moraš opšeš cel najbolje i onda... Ne može suđi ovako. Kupe to je auto. Vide likova ljudi moji. Ljubo su neki. I koja fora? A što nema mog auta onog, ima neki... Ne znam gdje je moj isto. Je, moj, čao. Ovi odoš, baš vidi. Evo vam. Šta radim tu? Nemam pojma, pa ovdje brinz treba da ukrademo one... od onih los gangstera... kombi. Gdje pravio znaš na mapi ovaj? Evo, blizu vam, evo sad ću ja da stavim, blizu. Vidim, vidim, prije. Blizu. Hoćemo letiti, neće. Polako da dođu ovdje pa ćemo. Nemam ja. Sniper da skinu. Evo već se otkrila sam došao. Jedan je opalio. Idem ja u drugi kombi, vamo da. Uzeo sam ja kombi. Aj, vozi sam. Wow. Evo ga jedan ušao je sa mnom. E sad nas jure ovi vam. Motoristi. Ja sam ga skinio s motora. Evo ga, ja sam skoro tu. A, mi smo treći kombi. Šta se desi? A, preći smo. Trebuje samo jedan. A, ja mislim da je to ona misija.